on je igrao neku predstavu Duška Kovačevića, Kontejner s 5 zvezdica, i to je igralo svuda. A ja kažem, čekaj, ja imam moju predstavu Detinjarije. Koji će grad, koja će opština mene pozvati pre nego njega? Ako pozivom, ako zovu njega i dobiju njegovim dolaskom i ministra tu s kojim mogu nešto i da se dogovore, požale, zatraže u ovom koruptivnom mozgu našem, on je nelojalna konkurencija svima nama. Ako on kao ministar igra neke predstave, on je nelojalna konkurencija. Drugo, on deprofesionalizuje našu glumačku profesiju. Ako neko može biti ministar, a uveče igrati, onda je pitanje, onda mi nismo profesija. Dakle, onda treba svi da se zaposlimo na nekim drugim mestima, a da uveče glumimo, kao amateri što uveče glume. Ima ljudi, amateri, odlični glumci, rade neke poslove, onda se skupe i zajedno ima na Ubu genijalno amatersko pozorište i ljudi igraju. Neki među njima su zaista vrhunski. Ali oni su amateri, to nije profesija. Mi smo došli, davno smo kao društvo došli da imamo akademije, da imamo škole i ova profesija je priznata kao profesija. Ako neko može tom profesijom da se bavi istovremeno i da bude ministar, nešto od tog dvoje nije profesija. Dakle, glumci, svi ovi glumci koji su bili, tu uključujem i ove druge, hajde sad da ih ne pominjem, na funkcijama, a igrali, to nije u redu. Ja kad bih bio na nekoj funkciji, ja bih morao da prestanem da glumim